chcet zahnit rodina. Ha, mislim, mi smo ispadili. 24-4. Ovo je bilo 3 kruga. Da je bilo 19. Ne. Vidite, jedna osoba samo nije došla. Da, kod kadetinja je bilo 24. Mi smo 20. Še i onda ti volio sa škola, onda ti 10. I samo mu gotoviš s ovim prije vas. Dobro, možeš mi suci zamijeniti sa baterijom? Prvo. Ima freestyle danas? Da. Ima, jesu. Imaju parovi. Kada sam freestyle? B. Ima ih. Da, ima. A fakat ih ima dosta. Ste mi žive, trebaš na WC, ali ne? Ja. Da. Prošetat, kaj već. Ma jesam kad bila to nekakav. Fakat ima dosta freestyle. To je zanimljivo. Liči zabavno. A ti si na najzabavnijem borbu, za. Da, to će biti dobro. Kod mene je dalje ista kategorija. Kadetkinje do 26. Sad napokon finale došlo.